tako i van granica naše zemlje. Sa drugaricama iz grupe uspešno osvaja zlatne medalje i specijalne nagrade uz matični klub u kojem je već 4 godine završila prvi razred, Lujo Davičo. I naravno, Nina je ovde kod nas u studiju i sada ćete videti šta ona sve ume. Kazila bih duboko reku, samo da nađem zvezdu.